Ćao ekipa, sam 76, ja nas ponovno na mom kanalu. U današnjem videu ćemo ponovno igrati Minecraft preživljavanje. I evo, nastavljamo tamo gdje smo stali, znači ja nisam dirao. Evo, onda kad smo jeli. Sad, ovo trebamo da popunimo, da. Dobro, sad čekaj, malo opet uzmem. Ovo ću da skinem odavde, pošto ću tu i onako da imam pod. Evo ovako. Sada mi se izbacili dva klipa. Prvo je Minecraft epizoda 2, a drugi klip je FIFA 14. I znači to je to što sam tada da vam kažem, a sad bacimo se na gameplay. Ovako već da ovako uradimo. Počnemo opet, uzet ćemo drugu. Nemam baš puno vremena, tako da ne mogu, neće ova epizoda će trajati malo kraće. Pošto nemam baš puno vremena da se video. Sve čekajte, moram prvo da stavim prvo tu, nije bi ga lakše. Ovdje mi krevet, da nisam treba dobro. Da, pogledajte ovaj bug kod kreveta. Pogledajte taj bug, ne znam kako to da rešim. Taj bug kod kreveta, ne znam kako da rešim. Što? Da, mogu. Možda mi ne valja. Okej. Ja sam puno da trećem da ne bio gladna, pošto nemam baš puno mesa. Imam samo još jedno nije ostalo. Ovo pečeno od prošle epizode. Možda ćemo još da tražimo krave da ubijemo. Ili pigije. To je svinje. A volim sam pigiji. Hajde, zahadim. Da se skidamo. Ovdje ćemo tako da nastavimo dan gdje sam stigao, neću da radim među epizode. Da, hvala. Sam juče otvorio kanal i evo, juče sam izbacio prvi video. I evo vidjet će 3 subscribera, wow, tako brzo. Znam, nije velika brojka, ali baš vam hvala. 3 subscribera za jedan dan. Tu neto. Sad će neko da misle kao sme. Haha, to je mala brojka, ja imam više. Ali shvatite da sam ja tek juče izbacio prvi video. Lena umukni. Izvinite ako se čula moja sestra. On ne želi da mi tera inat, pošto se mi je tužio kod tate. Dobro, hajde se da još malo da skinemo. Sad će mi se potreći ova lopata. Valjda će da izdrži ovo da skopamo. Puklo mi, ali ne veze, ovo trimažemo rukom. Da iskopamo. Okej. Eto ga. Sad ćemo
Ovo da potrošimo. Ovako ćemo mogu da dohvatim. Tako. Sad ćemo mrak. Malo da padne. A mi još ovo nismo popunili. Ali trađe noć u Minecraftu. Mislim, moja treća noć u Minecraftu i još kuću nisam završio, ali ne veze. Završit ćemo vremena. Važno je samo da imamo krevet da mi se ne stvaraju na čudovišta. Najbolje. Ovaj da big mrzi pali. Ovo idemo da spavam. Ajde. Peć dalje. Mi smo ti prvo pazi, ovo da režemo u ruci, ovdje ovdje smo uskočio. Pazi, wow, jupi. Sad mislim da ćemo maći da skočim. Već ne možem da skočim na kraj da mi spali. Ovo da završimo. Do pola 3 ću da svijem, sad je 2:27. Znači, sad je 2:28, do pola 3 ću da svijem, kao što sam rekao. I ovako ćemo to da uradimo. Tako. Onda ćemo ovo da uradimo. Samo ću sad morati da odradim skejtom, kako će to sad izgleda. Morat ću da odradim sa zemljom. Ne može da ne sidi ništa. Ovako. Pa, bit će dobro. Ovako će da bude. Ovdje. Ovako. Eto, baš tako. I... Ajde malo ćemo, potrošit ćemo ovo 28. Ova... Mislim, potrošit ću ova drva pa ću onda da prekinem s njima. Ajde, malo tako. Evo ovako gradimo. Zapravo malo skicu. Onoga kripe. Kako si se ti spavnuo? Ne. Kuća. A jao. Uništi mi pala kuća. Opa, vi kripe. Dan sam teo da završim. Dan sam teo da kupim. On mi je uvrši pala kuća s hranka dijela. Sad ću mi ovdje popravimo na brzinu. Da, da će da padne. Padni. Nije to. Da. Htio sam da se sruši pesak. Poslije sam da ne pogrešam blok, ali ne veze. Ajde, ovdje ću da završim epizodu. Sad čekajmo resti da ljudi sa način rukama. Sa način rukama. Ok ljudi, ovo to bi bilo to što se tiče ovog videa. Mi se vidimo u sljedećem. Ćao!